tvoje mišljenje njeno, slaže se sa mojim mišljenjem i ja sam rekla otprilike žene iz naroda da su, da gledaju to tako kao što sam ja objasnila, a da malo estradni umetnici koji malo burni život vode, njima je znači ovo malo i normalno, da kažem, dešava se malo te neko od svakog drugog braka ili ovo, tako da oni ljudi nisu, ali jednostavno i oni šta će. Ja nisam podržavala Miljaninu tu ni vezu, ni, da kažem, seks, ni ništa od toga i kritikom, pa šta se... Ali njoj se sve oprašta zato što je vi kritikujete, a meni se ne oprašta jer ja svoje dete ne kritikujem. Pa da vam kažem, ja je kritikujem, ali sam morala da je podržim. Možda je to zapravo recept. Znači, treba da je kritikujem, ali da sve radi i onda će ova gospođa zarađavaca navija za mene. Treba da se kritikuju, kritikuju kao što sam ja non stop kritikujem ako nešto ili opominjem. Je li vam bilo bar uspešna kritika? I onda ako se desi, podržat ću je kao majka, morat ću, ali ja dajem sve od sebe da se ne desi. A je vam uspelo bar? Omaklo mi je jednom. Ali da vam kažem, nadam se da sledeća dva puta neće. Unuče ću čuvati, ja se radujem tome. Hvala Bogu. Znači, bit će milo i drago u našoj porodici. Miljana ima još dve sestrice i one se raduju. Miljana je u godinama kada i treba da postane, u 25. da rodi dete. Nema ničeg lošeg, tako da i brakovi ovi koji započnu divno, bajno i sjajno, završe se posle 2-3 godine, dete sa majkom. Tako da to nema pravila. Nema pravila. A neke su živi i zdravi. Ne, to je najbitnije. Neka su živi i zdravi, pa će svakog da povede svoja sreća i svako će naći svoju zvezdu vodu. A šta bi se Miljana sada zaljubi, na primjer? Najbolje, pa i mojoj. A šta bi se Miljana, na primjer, sada zaljubi? Pa ne, može se zaljubi. Ne bi trebalo to. Pa nema veze, pa ima osjećanje, devojke. Ne pitate, mislim da vam kažem nešto, ona je sada trudnica. Ona može da, ne bi ni trebala da razmišlja o tome, ona mora da razmišlja o bebi i o sebi. Ali srce, ne idemo kad se dopadne neko. Ne može, tako bi. Kad ti kažeš nešto sebi, ne, kraj. Može da dođe Alen Delon ovde da radi sve i svašta. Ako sam ja rekla sebi, ne, tako stvari neću i kraj. Da, je volao svoj žal, mogla je Anđelina Jolie da mu dođe. Ne, slučajno. Moglo je da se desi kao što je se desilo kada ona nije bila u drugom stanju, pa je dugo bila u realitiju, pa malo te ne, ona izađe za dva meseca, ona ne stigne, gde će da nađe momka? Ona ponovo uće. Čak je i očekivano možda bilo da će baš u realitiju da se desi njena veza. Jer verujte mi, 2,5 godine da je ona u realitiju. To je nekako tako i lopada.